Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u dugo očekivani klip. Šta se dešava? Videli ste naslov, da li Karakondžula fake? Da li Karakondžula fake? Da li su naši izrazi lica bili fake? Pa, evo, mogu ja da govorim na to pitanje. Karakondžula nije fake, ja i Triki nismo ni pojma šta se dešava. Tako je. Ali u isto vrijeme, Karakondžula je dramatizovana, da kažem. I donekle, fake jer sam ja tipa ubacivo zvuk, neki ljudi su skontili da sam ubacivo zvuk. A dobro, to je normalno. Zombija iz Call of Duty-a. Ubacio sam dramatičnu muziku. Ja stvarno, dakle ste uzimao te u tu muziku, ja se fascinirao, majke. Sa YouTube-a sve. Ekstra. YouTube za džabe daje. Ako hoćete i vi, odete na YouTube Audio Library i samo imate sve za džabe koliko hoćete. Čije, znači, uopšte nije bila poenta da bude na kraju Karakondžula. Ja ne znam koliko sva zvalica upućenim to uopšte. Nemamo mi ništa, nismo imali pojma. Bija, mene kad god neko dete da je startovalo. Ja sam govorio, znači, da ništa nije namešteno. E, baš zbog toga što ni Sićan, ja nemamo pojma šta se dešava, šta se odvijalo, kako se odvijalo i da li će se nastaviti ovo. Da. Tako, ideja da. Je bila da se par nas okupi i da smišljamo neki novi projekat koji će biti drugačiji od ostalih koji smo sad radili. I mi smo htjeli da idemo na taj fazo nešto kao dosije X, ali ne baš, nego više kao da vi pronalazite neke kao tajnovite stvari, da. Misterija, uklete, šupe i ostalo. Da. Ali nije išlo nekako fluidno kako da sad to sve iskombinuje, recimo da bude u Žedniku ili i da ima neku priču. I da vi priču možete da iznesete, a da ne znate ništa o njoj. Da, dobro, to je bio rizik. Da, fora je bila kako mi da na vas navedemo da vidite tamo, razumiješ. Da. Sada ja vam mislim kako to počne. Mi seli, nas jedno 5-6. Sve iza naših leđa, to treba se zna. Da. Ništa nismo znali. Mi smo to počeli jedno, da li 8 ili 9 dana pred snimanje. Znači to je počelo, mi smo seli svi jednu sobu. I počet da radimo prvu epizodu. Kao ajmo im poslati neka pisma i da se oni nađu na isto mjesto i sad da napravimo pismo kako hoćemo da napravimo pismo. I sad mi seli, napisali tekst, tu nam je jedno trebalo sat vremena. I ajmo sad isjeti svako slovo iz novine ili reč i zalepiti. Koliko vas je bilo tu sve? Petro. Krenemo da lepimo prvo pismo. To je bilo tvoje pismo. I sad kao, prvo tražimo reči. Brate, to je. Znači, evo, ajde, bez pretarivanja, Mane otišao u trafiku i kupio lik sve dnevne štampe koje su bile. I mi u celom trikiju pisma nađemo dve reči. Ozbiljno. I mi smo ono bili, o čemu piše dnevna štampa, brate, o čemu piše? Ozbiljno. Da. Brate, ja tu prasto majke mi se pravilo. I onda kad smo cijele novine iskopu, sad što je ovako bilo gomila. Onda smo odlučili da lepimo slovo po slovo. To je... Ne možeš zalepiti, onda naš lepak na prst, pa ovako pa... Da, i onda ostane na prst. Pa ostane na prst, pa onda drugi prst. Pa kad potišiš 10 prsti, onda neko drugi te zameni. Znaš. I onda kad ste bi osušio prst, onda ti kreš opet. To je kad... I onda smo mi jedno 6-7 sati lepimo njegov pismo. I onda smo mi smatrili da ako mi krenemo da lepimo ostala pisma, tako gotovo. Ovo će se... A tu smo se mi smijeli, sad kad su vidjeli, onda rekao, evo ovdje stigli su jednu reč da ispišu slovo po slovo i onda ih je mrzalo, rekao gotovo. I mi smo bili u fazonu, gotovo je. Znači, tu ako krenemo da lepimo, serijal će biti samo lepljenje pisama. I ništa drugo se ne stiću raditi. Svakom pismu. Uglavnom, znači, prvi dan izgubili samo na pismo. Drugi dan su imali ideju da vas uplašimo. Ali nismo znali kako. I nismo znali ko da vas uplaši. I onda, kako da uplašimo, a da vi ne znate ko je ta osoba, aj naći nekog drugog. Tu su mi htjeli nekoga da pitamo, onda kako, ja njih ne znam. Što oni ako mene prepoznaju, kako će oni reagovati, razumiješ? Da mi neko ne krenete nekom šipkom ili... Ovo je kad počeo da odlama one... Krove, razumiješ? Znaš kako da ste bili naš koži video bi vas znači... Znam, ali ono... Još i ti počeo da pretiš mi ili imamo pištolj i sve ono... Ali to je eto dokaz da se zna da nema... Znam, a znam smo doveli nekoga tamo i ti kažeš imam pištolj, mislim da ti pištolj pa ne... Znam si kako bi ti ljudi lik za policiju spalenče se nešto, razumiješ? Mislim, Miljana zna da vi niste normalni pa nije ovaj reagovao ništa naš. Da, ono bukvalno ništa nije reagovao. Bila je fora, aj stavit ćemo nju. I to, znači ta ideja došla je s toga da ti stvarno pričaš kako se plašite devojke iz Fira. Da, meni, iz ringa, da. Ajmo kao basti tu devojčicu, znaš, s kosom, ovo ono. I sad pazi, pošto je bio ograničen budžet, jer smo sve sami radili, znaš, odlazi mi da kupimo periku. Nema smeđe perike, a? Ma nema ni smeđe, ni crne perike. Šta plava? Nađemo mi jednu kod Kineza, šta miš pošto periku Kineza? 1000 dinara. 2000 dinara. Znam. Kako dve, bog te mi, si malo platili 1000 dinara. 2000 dinara. Crna, ali crna dugačka ovako dovde. Nismo, pa nismo kupili periku. Nisi ti bio tamo u snimanju? Da, pa oni su imali ono... Da, da, mi šta ćemo? Da! Ajmo onako, sad znaš, imali smo neki ograničen budžet na tih 10 epizoda i sad znaš, ne, imamo više para za to. Da, znam si periku. I mi uzemo one, kako se zove? Ekstenzije. Ekstenzije.
I na šiški ekstenziju bacimo, znači to tamo debilo bilo, ali kao stavit će nekom kapicu pa se neće vidjeti. Da. Na kraju kapicu zaboravio da stavio, ono smiješno. Naca je bila šminkava Miljana. Dobro je naša. Ne bila šminke, to je prvo epizod. Sviće je jedna prepoznan, bukvalno. Da, da. Mi smo stavno načinno bili, da kažem, nekom kontaktu, razumiješ, sa Simonom, recimo kako tebe da isprepadam, ono i naš, sve to. Djubre se družilo sa Djubre. Pa što da dobar klip ispadne, razumiješ, šta da vam kažem? Ne, stvarno, ta devojka to... I na kraju, ona je kao glavni karakunčel koji je došao prvi put. Da. Znači ono što nije bio u planu. Ozbiljno. Da. Nego to je iz, znači totalno znači, iz vedra neba, Bokan, zašto sada plaši samo Miljana, treba tu da se nađe još neko. A šta mi bilo glavno od čega ste htjeli nas ništa nije bilo, uopšte kako smo se dogovorili. Ozbiljno. Da, sve je bilo drugačije. To je najgore sve. A ja sam mislio da ste vi od devojke, ono bukvalno te krenuli da razvijate neke ideje kako koga da plašite, na koji način. Slušajte ovo, znači mi smo imali 8 dana da rešimo taj prvi deo snimanja što je bio taj prvi deo. Da. Mi smo rešili samo pola. Pola, kao moramo, mora da se snima, šta ćemo, fuck, skrati, izbaci, kompletna pumpa izbačena, kompletna do pola. Hoćeš reći šta ste izbacili? Ili to znači, čuo za nešto? A bolje čuo je, zato što neki mislim, čuvamo, ali mogu onda su putin. Znači, bilo je prilike kao isto neke zagonetke i tamo da idete po onim šupama okolo i sve, razumeš. Da ovaj vin, a toga smo se i plašili da ne ulazimo te šupu. Ovaj tim koji je bio na pumpi, on je bio bavešten da i ovaj lik koji tamo radi. Ja sam rekao da kažu tom čuvaru, ću doći neka dvojica, znači ono izbezumljen tamo da kopaju, da kopaju po onim šupama. Pozdravljam tebe. Pa pozdravljam, ja sad, tako da onda on objasnio njemu. Ali on nije bio uključen, ja tog čovjeka nisam vidio, znači. Da. Znači, radnik pumpe, samo rekao da će da... Zahvaljam se radniku pumpe, čovjek nam je pomogao. E sad, bila je brutalna ideja tamo na pumpi i nismo stigli. I onda smo zadnji dan, znači možda sad treba naprijed što svi krenu da snimate. Pumpu, da. Na pumpu otišli, brzo ono zalepi, što smo mogli da zalepimo, čisto malo da se popušao, da ne bude samo niti na pumpu. Otišli u Topolu na jezero. Trebali da kupimo neke slatkiša, ovo i da napunimo kao torbu sadržajem koji će biti gore vetrenjači. Zaboravili leste, ne možeš popet gore. Sreći pa se. Ne znam kako, znači pa mislim neko da nastavim da vi to skidate dole. I na kraju ovaj, i to... Brate, evo sad sam krenuo da se ježu, pa ko bi to skidao? Bok? A ona ne, lice. Šta je gore, ja bi to skidao. Lice na... Da, lice, e, nažalost, to nismo mi stavili. To kogoda je stavio. I to je teška slučajnost, znači... Ja, to je nevjerovatno, sad možeš ti poštiti. To se slučajno desilo. Ne moraš to bukvalno. Evo go. Bukvalno, znači bukvalno. To uopšte nije bilo iscenirano. Znači, ništa. Bilo je samo fora da se ode, najgora stvar, mi smo tu, kako ti objasnim, mi smo napravili... Puno si preskočio. Koja fora s Miljanom, brate? Kako ste ljudi govorili? Kako ona sedela tamo? Kako? Mi smo sad rešili s prvu epizodu. E to, najveći fazon je to što smo mi loše imali odnos sa vama. Nisi ništa pričao o studiju i postavljanju tome. Znači, da. Idemo redom, brate. Da, to idemo, znači, studiju, brati, ves. Da kažem, ta prva epizoda, postavljanje kablova. Tu je bila ideja kao šta bi mogli da uradimo da bude zanimljivo. On se došao na tu ideju da razvučemo struju, kad uključio struju se nešto deset se upali. To sam ja negdje vidio u nekoj igrici. Da. Ne sjetim u kojoj. Znači to nešto bilo u malom mozgu i kao ajmo to i onaj karakonđel zna da su upali svetlo. E sad mi smo tu imali ideje da tu bude više svetala. Pa da bude neki ovo, no, na kraju nismo ništa uspeli. Ali opet i s tim jednim je zivije zato što ne vidimo ništa. Znaš šta je problem? Znači sad kako bude išla priča, bit će sve jasnije i jasnije. Mi smo imali ne znam, možda ti primijetili. Uvijek je bilo u startu bolje i onda je posle napao. Opadne. Zašto su mi sve dobro smislili, ali ne možda ti će raditi. Da, da, ne možda ti će raditi i ograničen si vremenom. Nema dovoljno ljudi, resursa i novaca i ne možda ti će raditi. Naravno, ali opet i ovo svaki mislim se... U toj prvoj epizodi, znači to je sve bilo ono smišljeno, da kažem, jedan ili dva dana. Koliko mi je trebalo da sredite taj studio s tim kablem? Telefone smo nabavili, pa jedan, dva dana. Telefone smo nabavili, sve smo to ugravirali, to smo prvi put radili u životu, nismo ni znali kako se gravira. To je ono tutorial, pa onda stavi, pa graviram jedan telefon, drugi neće. Ne znam zašto. Pa 10 puta probali neće. Da skontamo da se odbija svetlost lasera za graviranje, što je bila sjajna podloga. Ma haos, znači haos. Toliko stvari je bilo koje, znači, uopšte apsolutno nisu bile jasne. I ono muče se oko toga. I bila ideja to da iskopate, onda smo ostali ključ posebno. Uvijek smo se bojali da će nešto zaboraviti, znaš. I drugi je bilo takvog testa kao, znači ono, nemoj otići, će on neš biti heroj. A kao već ti kaže da treba da budeš heroj. Na sljedeća lokacija, znaš. Kao da bude zanimljivo. Da. Kao idem u mlekaru i moram ispasti heroj i nosim ključ.
kao zašto sam heroj, znaš. A nisam bio sigurno kako si to skontao, zašto ste i tebi ustali na prva vrata. Koji heroj samo uzme ključ pod ključa vrata, nije heroj onda. Da. Nego bio on heroj zašto on slobađa kao neku devojku. Odukle te klejete, tako nešto, znaš. Tako sam nešto smislili. Mi smo kontali svi to komentarisati, ali baš niste nešto bili, znaš, u tom. Boga mi, od straha. I ono za, i ono za one, ono mlekara, pek, ono pekara, mlekara, da. Kao neki trag koji se navode do pekare, mi još čekam kod mlekare. I taj da. Deo, razumeš? Mi smo imali prvo neki trag na ovom kablu, gde kao se vode na pekaru da je daš kupiš burek, da, da. A vi skoro te otišli su kupite burek, bre. Malo je falo. Da. Boga mi, da, vrate. Ono konkretno sa autom, što smo ostavili auto, to ni meni baš nije bilo najsjenije. Bog mi, nas to najviše sparanoisalo. Zato što ja sam bio fazon, ako ostavim auto kući bez veze, zašto uzmete ključ, morate ići kući peški, gubite puno vremena. A vi imate otrađeno vreme kad treba da krenete. Znaš. Znaš se sakrili auto negdje iza mlekara, tako nešto. A bi ili komplikovano. Nije li komplikovano? Da, pa odvesti, kako bi, kako bi. Ideš odvesti ljudi tamo do mleka, do, pek, do auta, da. Pa što je auto tamo, pa možda neko drugi nešto ne posumlja. Da, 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 da. Dobro. A ako bi dovoljno kripljen, otiča na auto, stoji na putu, razumiješ. E sad ta treća epizoda, znači to u mlekari. Bili jako fora sa onim znakovima dole, kad nju završite. E da, da ispričate za Karagondžu. To je jako smiješno ispravo. Ja sam inače bio tamo kad se to snimao. Znači ja sam bio preko puta u drvima. Znači on vi kad ste iskakli, ja sam se ovako... Samo da me ne vide, ležim u travi, a pazi što sad osvetli u mene, znači ono... Čekaj, gdje stačno ležiš, meni to nije jasno, daj objasni ljudima... Bukvalno, znači sad ovako, kako si ti istračao ono prvi put kad si istračao? E, to, to objasni, taj, ti prvi put kad si istračao i kad si... Ja sam se ustračao, poslije sam ja počeo trčim, kad sam ja vidio ne gledati na moju stranu, sam ja trčao. Znači sad, ako je ovo mlekara, ako je ovo put, i sad ovdje su recimo kuće. Da, da, da. I sad odimo ako tu su drvane. Da, jasno. Sad ja ako tu stojim. E, ti tako objašnjava, gdje snijemo klip. Da, i sad ja znači, stojim preko puta, preko puta ja stojim iza drve. I sad najveća faza, na ćošku. Znači, ćošku je kuća. I sad vi dolazite vas dvojice, ja sam slušao. I sad ja govorim, kar je končno bio Bilić. Ja sada ablendujem kad koliko može se približiti. Ja njemu govorim da se približava, znači, sad on krene. I jednom trenutku, vi samo... Ne, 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 prvo, prvo se skonta, ono, ulazite vi kod Miljane. I sad ništa, vi kao ćute, svi će kao, evo lutka, ovo, okay. Osoba, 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 i svi im pali svetli iza mene, a ja onako ležim, ko neki manijak, on u travi, čovjek mi se kutim. Čekaj, brate, da izlazi čovjek, izlazi čovjek na ćošku i kao, ovako gleda u mene, pali se otvore vrata, jako. Kao ćuti, ja. I kao snijam, ja nema kao gleda na drugom, odmjena. Lik ovo gleda neko, bor sačekao budale. Ja, i zaključa kati i ode u kući u gaj svatla. Ja se usrao. Ja te virio kroz prosor. Ja se usrao, znaš što vi vrište na ono... Mi se baš derali. On se derao, osoba, osoba, ono cijela ulica zvoni. Svi osoba. Mogu misliti se ja pravi do rano, si ćoo, tu ženik, bok te. I onda ste vi krenuli dole. Yeah. I sad ja vičem Goranu da se vraća nazad. A on krenuo napred, po putu. Toga smo lomili štangle. Kad ste lomili štangle. I on čuje da vi ulazite i on samo ovako jedan ovako žbunje. I sad on ulazi u žbunje. A neki lik ide, da li lik ili šta, ne znam, sveti šta je bilo, ali toliko je bilo smiješno iz ove ulicu. I prvo nakon njemu samo glava, mrkli mrak u žbunji, samo glava i očem svako vidi. Ajuj. Šta ako prolazi, gleda kolima, no? Kad ga je vidio, kad je dao gas, vidio, i ja sam... Dao gas, da, zamisli znači, to, ja sam se koji su to šokovi, ja? I sad najveći fazon, on ostane tamo sam. Pre, malo sam zaboravio priču. Ostane tamo sam, ja ću uzeti nešto sam, pa ću se vrati da sačekam sa njim. Ja se pršao kad sam ga vidio. Ja koji znam da je tamo. Lik tako kupa, zamisli manijaka u žbunju, ako stoji na ćošku, bre. I to tako bučano, bre. I tako bučano. O, kaže, eto, malo vežba, kaže. Kao, zulog. Ja. I onda kad ste se vratili nazad, onda se njemu krenuo polako, prešao sam tamo, znači, kod drveta, i krenuo polako da mablendujem, znači, kad vi uđete unutra. No. I sad ideja je bila da vi nju odvežete i dođete do stuba. I na stubu sa plasetnim markerom piše neki tekst sitnim slovima, na kraju piše okreni se. A nama je to bila misterija, ne. I piše okreni se. I piše okreni se. I to je trenutno kad vi kao gledate, kad se okrenete, on bude tamo. A čekaj, mogu se pitam nešto. Kako ste vi, na primjer, znali ili kako ste mislili da ćete znati kad treba tačno Karakondžola da izleti, da uđe, da stane? Pa fora je bila, ja sam se zato što mi smo kad tad mogli, kao što se desilo, da izađe neko od nas da proveri. Pa zašto ste ne mislili da ćete vi kao da svi gledate tamo to? Pa morali bi da proveramo da li ima i napolje nekog. Da. To je nekako, mislim, to je moja logika jer ja sam... Ono, pro horror vačer. Pa nisam razmišljao da i to sada gledate. Pa eto. I na kraju nije moglo bolje da ispade. Ja mislim no. Da majke mi nije mislim, u sljedećem delu ja ću razmišljati da nabavimo neka odela s plafona da skaču ljudi dole, neku gumu, znaš. E pa tako to bi bilo. Pričamo i u drugom delu. Pa malo. Šta nam gožda skaču sljedeće? Kako je,
Bolje da nam ne priča, bolje da nam ne priča, majke mi. Uglavnom, i sad fazon je bio... Šta ki ste vidio? Sad će vama biti teže u drugom delu, zašto mi sad očekujemo stvari. Da. Mi se više ne bojimo toliko. A, boj se cineski res. Ja se bojio kad sam pravio. Brate, boga mi. Znaš kako sad u sledećem delu? Sve više, više ćete se razdajati. Čekaj, pa da viš kako će da zbole muda. Brate, da zbole muda, ti leo, ja jasno. Ajoj, druže, pa se ti bojiš i siđe, on se boji tebe. Ajoj, brate. I drugih ljudi. E pa to, ja, tu prekidam. Tu prekidam, brate, sa ugovorom, brate, nema više snimanja, kraj. Šta je bilo kad si me izletao, kako si ti njemu objašnjavao da se vratiš? Znači ja sam se tu toku usao smenjati. Da ste vi naš čuli kad smo mi lomili nešto angleno, kao sad ćemo se bijemo i to da priča. Ja sam bio, ja sam gledao u vas. E da, čekaj, mi smo se približili toj šupi kad je Sić tamo kidao one grede šta. Ja sam bio pored vas. Gde je bio tačno Krakonđalo? Iza. Iza ćoška, da. Ajde, vidiš ti koliko su oni imali sreće, i mi generalno svi da, mi smo mogli ladnjaka da odemo iza da vidimo. Vi ste ga videli tamo, vi bi se tek onda usrali. On je 8 puta strašno izgledao tamo u tom žbunju, nek vam ga svi vidimo, ja ti garam držim o tom. Vi bi ostali milijon iz sebe odšli kući. A zamisliš milijon da smo videli iza leđa, znači da ona ustala da je nismo čuli. A? Aj, ile bre. E sad, to bi bilo. Da mi pričam dalje. Da, i onda sam ja njemu obrendao polako da on prilazi vratima, i kad ja njemu kažem kreni, da on krene kad vi to gledate. Međutim, ja ablendovo i sa najstrašnija stvar od svega. On lik vuče plašt, kupili smo malo duži, pošto nismo mogli da izmerimo direktno na njemu, nije on je bradio, nije stizo, Goranu je bio komplikovan do besvesti, sa njim nešto radi, to je da susreš. I onda došao je zadnji trenutak, bukvalno došao je lik, pokupili smo ga, kad ste vi već krenuli, znači tek onda smo njega pokupili posle toga. Dobro je, bar je pristao. I sad, ne znam mi koliko ćemo grdač se obi, mi uzeo 2x2 metra, mi ga ugrnuli i on gore, šetamo na stepenice. I se kako šeta, vuče lik plašt po zemlji, a slomenog stakla 3 kile. I on duva vetar, ono... Čuje se sve, a? Da, duva ovaj vetar, razumeš? I kako duva vetar, on vuče ono staklo. I to creepy zvuk stvara, znači ja sam usro gledajući. I sad on dolazi, prilazi. I ti kreći se želiš napolje. I ja njemu, kao da stane. I sad ovako lik stava. Čekaj, znači onda je nastavio... On je stojao. Onda je nastavio, mi bi se bukvalno poljubili. Da, vi bi se bukvalno poljubili. Ja mu kažem da stane. Tu ja mislim da bi bio u glavu. Ja mu kažem da stane. Ja ne znam koliko je bila distanca između vas. Ja, te metri i dva možda. Pola metri. Ali tako, ajde. Slušao da ovo, i sad on je stao, da on se pomogu korak nazad. Da ga ti kao ne vidiš. On se pomogu korak nazad, ali dalje je moj pogled ovako. I ovaj ludak izlazi. I sad gleda prvom željičku stanicu. Gleda ovako, i sad jedan trenutku, ne znam da li ga je skontao krajička moka, da je tu, ili ne znam šta, i on se ko okrine ovako, kad ga je vidio, vrate, a lik poleteo sa zemlje, znači ovako je digao noge, i onda se ovako okrenuo, i onda je njen ulazio unutra, kao ne, ja izgorio to, vrate, što sam ušao unutra, kao ptičica, kao ptičica trgačica, znači kucu taci, znači stoje ovako, i ovako je digao noge, i ovako se okrenuo, ja umro od smeka gledajući. Kako sam se ja tu prodrio, ja ne znam sam više uzmano. Sad dogovor je bio sa Goranom da kad uđe, da sačeka par sekundi. Da. Da vidi vaše reakcije, da drži ono i da pusti. I da pobeže. Kako je, on je bacio. A on je, pošto vidi da se ti uspaniči, on samo uzo baci i počne da beži. Da nije on se isto uplašio, a? Da nije on se uplašio. Prate, nije on znao šta da čekao. Bumba, ovo ono. Kad je Goran krenuo, toči, on leti s onim plaštom. Ko Batman je? Ja gledam, on leti ono plašt, 2 metra iza se digao. Ja, koliko mi je drago što je sve to uspelo. Tako što smo sve uspeli da zabeležimo kameru. Sve sreće. I onda kad si ti krenuo da vičeš ono kao, otišao, otršao karakonč, onda sve plako ustao i otišao i ja. Da. Ali niste ošte imali, znači toliko ste bili uspaničeni, ošte niste gledali u mene. Pa te da gledam u tebi, ali što najjače, ja sam tek bio, pazi, ja sam stvarno jako, jako uplašio kad sam ga video i ja to uopšte nisam razmišljao ni o celoj toj glumi, serijalu, nego jednostavno strah me je toliko razneo da sam ja samo razmišljao da bežim, da će neko da me rokne, znači tu stvarno nisam razmišljao ni o čemu, ni o svom namještanju, samo mi je bilo bitno da bežim. I ja tek onda kad sam pobegao, kad sam skočio tamo, kad sam proleteo ko Spider-Man i kad sam stao na put kad sam video da odlazi, ja sam tu shvatio. Razumeš da je sve to nameštaljka i onda sam tebi rekao sve u redu otišao je. Jer nisam hteo da idemo ka njemu, jer ne znamo da li trebamo ili ne trebamo, znaš, tako da. I tu sam rekao sve u redu, idemo ka njemu. E sad, fazon je bio da mi pravimo očigledan tragove, da vi znate koju trebate ići. Baš, na tragovi su. Jer ovo je kao bila igrica, samo što znaš u igrici imaš zid. I onda jebi ga, nemaš kroz zid. A kako je tebi tu navedem da je to zid, razumeš? A nemoj da ogradim ceo žednik kuda ti možeš ići, to je nerealna stvar.
I sad u nastavku imali smo novog kao karaktera Miljana. E sad, Miljana je bila spona, Miljana ne zna da glumi apsolutno nikako. I trebali smo što manje da je koristimo, razumeš. Se nisu imali ideju kako da isključimo iz priče, zato što smo htjeli da ona na kraju vas navodi u Topoli, ako ne stignemo da spravimo sve, da ona kao da se vede gdje treba. Nema je lupat posto ovo zbog kamere. Da se ona kao vede gdje treba. I kao aj neko ostane Miljana s vama. I sad taj trenutak, to manje više s njenom kutijom, to je bilo ono čisto neka ajde, zanimljiva stvar koju smo bacili, to ste našli. Kraj je super ispalo. E, mi smo to... Brutalno. Inače, ovo što smo sve snimili, uopšte ni ti nisi planirao će to biti film na kraju. Da, ne, nije. Znači, niko nije ni planirao će to biti više epizoda, ni Saki, i mi nismo znali šta snimamo. Sreće, poneli brdo baterija i a tako. A koliko je trebalo prva epizoda, evo, neka znaju ljudi. Od 11. Da, mi smo počeli u 11. Od 11 do 7 ujutru. 6, ajde da kažem. Aj, 6 ujutru, da. Da, tu smo se, tu smo krenuli da kolociniramo na kraju. Onda, da, pa se nismo ni snimali. Pa vidjeli su ovi naši izrazi lica na kraju, ono kad smo išli kući. E, to je, pa, to su iskreni izrazi lica, pa se cijeli ne prespao. Pošto mi faktički ni ne znamo da glumimo niko od nas. Da. Ideja je bila da što sviše izmorimo i straumiramo, da i pokažete neke iskrene emocije. Uspeli ste maksimalno, s obzirom da se meni na kraju svega, pored veterinara dok su spavali, sića Milena ozbiljno previđala da je ovaj koja ide ka meni. Znači, i zato nisam mogu, zato nisam mogu da znam. Zapazite da ovo, imali su mi ideju da mi vas pratimo. I na pumpu i u Topolu. Da. A nismo baš imali ideju kako da stignemo pre vas, da vi, jas ne, da vi nas ne vidite, pa ja je, kojim kolima da idemo. Pa jedino da ste u nekakvu ta kola uveli GPS. Ali nismo imali više ljudi, razumeš? Da smo imali više ljudi, pa da budu određeni na pumpi pa da odu kući, da. I određeni u Topolu da budu kući. Da, mogu se nas pratiti preko znači, njegovog Topolu. Znači, sad ću da ispričam šta je još sve trebalo da bude. A mala stvar, znači mala stvar, ako se ikad bude snimao drugi deo, nešto smisli da nas opet traumirate. Pa viš dođe da nas razdvoje. To će biti za tvoje rođendan, tako? Od prilike, juu, brate, imam vas će biti za to, da i za tvoje rođendan isto, brate. Pa to je bilo creepy, brate. Brat. A o tom potom, ja, nema znači. Uglavnom, ja bi voleo majke mi. Ja predlažem sljedeći put da svi uzmu dva dana slobodno. I onda brate do kraja nas trumirate. Da. Malo teško su dva dana slobodno, znači ljudi radi. Dobra, ajmo dalje. Ne možemo vremena razmišljati. E, sluša sad ovo. I, dolazim do pumpe. E sad ono sam rekao da smo izbacili pola skoro. Imali smo neko gdje nađemo mi decu. Aj, jeste vi stvarno tražili decu? Stvarno, ja rekao je zapita po školi i da pokušao nađem nekog ko bi hteo i ko bi bio dovoljno lud i da ga sviđa ne zgazi kolima. Aj, i na kraju smo odustali, zato što je mrkla noć, ponoć, jesa. Ne, ne možeš dete ostaviti pored puta, mislim ono... Znači, neko mora biti sa njim. Žuo, sad se ne žio, brate. Neko mora biti sa njim, ono, iz opetnog razloga mi odustajemo toga. Da ste neku lutku napravili. Ma nije fora lutka. Znaš, fora da je živo. Mora da stoji na putu, znam da vidiš da stoji, boh te crne oči, gotovo, odmah, či grobica. I modno je imali smo foru s onim tekstovima, koji su bili onoj sobi na onoj večer i to. Pa mi smo mislili recimo, da... Recimo taj balon uopšte nije treba da bude u toj kutiji. Znači to je, mi smo to sve spremili i neko od nas, taj jedan, ne znam ko je bio dal man, neko je imao da, za zadatak da napravi kutiju koja se otvara, povučeš ono, razumeš kao poklon i ovako se odvoji. Da. Sve stranice padnu dole, miškrena trče po prostoriji, ali opada gore, ovaj balon. I pošto nismo stigli da napravimo tu kutiju, bokon, ja ću sklepati, i otišli kuza kutiju, baci, ja možda mislim da ne miše niti mogu izaći napravim, niti što. Niti je bilo strašno, ono znači kao ja miše nisam ni vidio što najgore nego tako snimku. Znači miše je Maja doneo. Ubacio je ćao. Nisam ni vidio ni kakvi su miševi, ni šta će. Da, jezivi su bijeli. Čisti bijeli. Uglavnom, onaj tekst što smo spremali za kutiju. To je bio neviđen promošaj. To sam ja skinuo tekst sa interneta, u toj deci s crnim očima, i trebali smo da izmenimo tekst, da se poklapa sa vašim tekstom. Znači da su kao one ljudi u nekoj kući, razumeš? Ali brate, pa vidjeli kabel sa plafona, pa nije se skroz poklapao. Dobro, nije skroz, sasvim dovoljno. I hteli smo na kraju da... A pumpa se poklapao. A mi smo trebali na kraju da idemo na pumpu. I na pumpi ja sam uzeo izmenio ove datume. Da bude datum kad vi dolazite i da bude vreme kad vi dolazite. E tu je Miljana pukla. I ja kreten ne ovaj oštampan pogrešan. Sreća. Spremio sve. Sreća. I oštampan pogrešan papir. Ili sam oštampo oba, a manj uz pogrešan. Oštampo sveti šta je bilo. Bila je gužva. Uglavnom bila je znači gužva zbrka ono da li ćemo stići. Uglavnom nismo stigli. To je pojenta priča da nismo stigli pola. On popali te papire, ubacio kutiju i to je iščitate. Pumpa se završila i idete za to polo.
E to, brate. E sad u Topoli. Mi smo na neku ideju, to jest Man imao ideju za tu vetrenjaču, da tu nešto može suđi unutra, da ovo, da ono, da se gore stavi torba, stuber i da... Jeste pokušavali? Nismo stigli. Mi smo stigli u Topolu, mi bukvalno smo se vratili iz Topole, znači dok ste vi bili u studiju, mi smo bili u Topoli. Aha. Boka nije. I ne znam ko još bio s nama, možda Kristina. A znaš da ste okačili negdje torbu, da ste bacili na prozor? I mi smo se vraćali nazad. Da, da su bacili, da su mi krenuli se mučiti. Da ste bacili na prozor i mi pokušavamo skinuti s nekim granjem. To bi bila dobra fora. I mi smo se vraćali nazad. Da stignemo, znači ja sam kolima jurio, tamo da stignem kod mekare da vas, da ovaj, da splašimo. Znači nisam ni znamo kada ste vi dođi. Brate, koja je to zbrka, ja nemam to da... To je neviđa zbrka bila. Znaš ti koje su ono ludilo stvarno imali? I sad najveći faza. Dolazim i tamo sad kao na taj mall, treba da stavimo ono u vodu, bla bla. I kao šta ćemo, prvo smo htjeli da bacimo, stavimo lampu u bocu, da svijetli, i da stavimo bocu dalje. Kamen da zavežim da bacimo. Da pluta, razumeš. Pa kolika može biti dubina? Pa koliki nam kave, ovaj, koliki nam vučkur treba? Da, da, da. Pa kako boca da bude ovako, pa onako, pa... Aj, nećemo, samo ćemo baciti da bude ispod nula. Onda Mane, on će da vas čeka u vodi. Da, to kad je rekao, ja bih ga ubio. On će da vas čeka u vodi. On je dao da uzme neko ronačko del, bok te lik, da je. Del, dom bleju. Pa taj bi utrno tamo, bok te 10 sati, da je zamis da je bleju tamo. Ne bi on stigu da izađe, vadili bi mi njega. Kao, aj, stavit ćemo. I na kraju, pošto bilo je naravno tipa ronačko del, 300 eura. Da, deš. Polova, neko najjadnije. Ono, deš ti da iznajmiš sve. Deš ti na jezer, vidim, brate. Sjerem, evo da me neko ubija, razumiješ? Odmorica napravili, brate. I kao fora je bila da on ukuca nekoga za ruku, kad krenem da vadite bocu. E tu bi, ja ne znam. Pa ja mu rekao, pa ja ne bi smeo da ostanem tamo samo u vodi. Ja bi se usrao od toga što ja treba da uhvatim. Ma ne, usrao bi se ko si sa 100%. Ma usrao bi se i Mane. Pa za to i govorimo, za to. On bi se oduzeo u toj vodi da sedi tamo. Ma kakvi, brate, ja znači... Zamisli da ti sad trebaš da uđeš u vodi. I onda najgore šta je, onda je Bokan došao na ideju, pošto nema para za odelo. Da on napravi neki slajder ispod. Znaš da neko leži ispod. Daj! A smo isto skontali da se vidi. Da bi svijetali, da bi 100% skontali. Neki karton da se zalijepili duplo dno. Kapa... Previše duplo dno je bilo u ovom serijalu. Glavno nismo mi stigli, mi smo to htjeli da uradimo. Znači taj slajder, nismo stigli. Jer treba mnogo više vremena ozbiljno. Znači, evo vi kontite, 9 dana sam taj prvi dan. Da, stvarno, ne. I tu je bila fora da vi prespavate u šatoru. Imao smo neko ideje vas da plašite. Da ste vi stvarno mislili da ćemo mi ući u taj šator? Ne. I sad slušaj pod twist. Mi smo znali da vi nećete ući u šator, nego ćete biti u kolima. I sljedeća fora je bila kurir koji vozi Bačku Topolu, mi se dogovorili sa njim. Aha. Da on dođe kao čudno maskiran, kao da mu je loše i to. Da vam dostavi u šator paket. E pa to u kom piše da vas je lik gledao celu noć, da se posmatrao sa celu noć i znam da ste spavali u kolima. A mi smo to uradili dan ranije sve, jer smo znali da ste biti u kolima. A bi si sparanoj sam. I on je lik, to je sve bilo spremno. I on je lik u 9 vas tražio, niste bili tamo. Kad nismo znali. U pola 9. Pa znam, ja sam mislio da ste sačekati. Pa brate, dedač, naša fora, ja iskreno, znači, mi smo trebali uspod da pričamo kako smo se mi osjećali u ovim epizodima, pošto mi ništa nismo rekli realno, to sam malo zajedno, morat ćemo onda ići još jedno. A u tom delu, Kontač. Znači, sve se završilo u tom prvom delu, prvi dan, kod vetrenjače, kad smo čekali, izbacili smo šator, posle toga smo kao krenuli da spavamo, ja se ničega ne sjećam. Ja nisam spavao. Znači, ja se ne sjećam, nikad sam zaspao, nikad sam išao kući u ženik, sam onako kroz maglu sve. Da, to je stvarno bilo jezivo, zato što pretrpili smo stvarno strah, neviđen, u životu nam se tako nešto nije desilo. Znači, pogotovo što ja tripujem u te... Ajde završamo produkciju, da ćemo biti kao što se nije osjećao. I sad završa se prvi deo. Ajmo smo išao drugi deo, uzeli smo 2 dana pauze da svi dođemo sebi. Koliko imamo, ne znam, 8 dana, 7-8 dana. 2 dana pauze da oni dođu sebi, ne. I kao 7-8 dana imamo da smislimo drugi deo. I šta ćemo, kako ćemo, šta ćemo smisliti ovo, ono, i sad, tu su bile neke ideje, opet da se negde vozamo. I onda Bokan, ne, napravit ćemo escape room u igronici, znaš. Ja samo... Kaj, Bokan sve izmislio, znaš, kao ajde, znaš. Improvizacija. I smislit ćemo kao nešto, dovedemo taj escape room. Ljudi, brate. Znaš ko je to sranje to napraviti? Mogu misliti. Ceo dan, od ujutru do uveče, Kristina i Teodora su hitili ono da. Ceo dan, ja ušao, šta radite, ceo dan. Kaže, stavljamo paučinu.
Ne, jako je. Ja se, ono... A ne, znaš kako, Saki, za paučinu ti trebaš stvarno da se mučiš, ono, 100 godina, zato da bi izgledalo što realnije, a sad da kačeš nekako, da procenjaš dalje, ovdje treba dalje, nemaš ti da znaš da će paučin. I onda, znači, najći fazon, krenem da lepim na plafonu, ono se odlepi. I onda tri sloja kreča prvo skinemo sa lepilom, i tek onda se zalepi za onu zemlju gore. Ma, ono, haos, znači, nabijani sam. Onda treba nam tajmer, pa nemamo tajmer, pa ajmo kod Vesija po tajmer. Ona je za bombu. No. Kaj ste meni odakle vam kovčeg? Kovčeg Bokan pravi. Bokan? Jel da reš već? Bokan je pravi. I tu našto smo radili zadnji dan, sve iz igronci spacili, unutra bilo na 20 kompjutera, kutija. Aj, jup. Sve prebacaj, sve iznene, što nam trebalo jedno cijelo dan da isprazimo. Oni su, ja mislim, 3 cijela dana pravili te kovčeg. Niko od njih nisu tolara, brate. Razumeš? Ovo su kod Kineza kupili, one te eksere, one zezance za otvaranje, zatvaranje. Jeee, duplo dno ono. Duplo dno, sve. To, to smo... Može da pitali, kako vi niste skontali Bokana? Ne znam. Kako ćeš ga skontati? To meni uopšte nije jasno. Ne, ti poglaši, ne ima. I pazi foru, pazi foru. Ideja je bila u projektu. Sada ću pričati. Da taj sto ima fioke. Koje ne mogu da se otvore. Nismo se igrali napravo. I onda sam tako stavio daske okolo i lego gore. Prte, ali što me već foru mi stvarno ništa nisu. A bilo bi brutalno, znam, znam da su bili fioki sve. Če nam i dan danas to misterije kako mi to nismo skontali. Znaš šta je fazon bio? Fazon je bio, vi ste krenuli da gledate dole i da hvatite sto. I onda već počeo da splaši sa ovim zvukovima. Jao, da. I onda ste vi ustali u zid i pustili ste to skroz. Da, i onda smo zaboravili. I onda Sićo krenuo da gleda okolo, ali ovo je viko kao bomba, bomba, ti si viko bomba, bomba, razumeš, ajmo brzo, žice, žice, on neki kompjuter gleda i kuca šifra kompjuterima. Pazi, ja bomba, ja se istrpao. Niko, znaš, niko ono, nije gledao... Uđeš ulogu filmova, stvarno niko nije gledao kopčeg, onda razumeš. Ja sam seo na taj kopčeg da ne bi nešto se desilo dok je onaj pokušao da kuca šifre. A našto meni Boka rekao, on bi to treba piše njegov delo. On je legao ispod kopčega. Jedno 40 minuta ranije, a ja i triki šetao pulicom i pavljamo update-o, vrati. A da, kad su sedeli na pulicu. On je, čim smo mi bili u onoj kući od Matarog i Ose, on je tada već legao ispod, ali misli da mi dolazimo, da smo ispod, razumeš. On lik je zaspo ispod, u crvenomu cijelu. I on se, on stik probudi kada je krenuo se drnja. A da bi vic bio, još već mi smo tu probavili ti 4 puta. Ja sam glumio vas, razumeš. Da klijent zna kada uđe, da otvara vrata, gdje svetimo lampom. A znaš šta tu je teško, zato što ti glumiš nas, ali ti ipak znaš sve onapred, a mi ne znamo. I onda je tu... Mi smo to sad zbog Vesija, to što je Vesija mora da upali kad vi nešto uradite, da zatvori, da ugasi svetlo. A to okej, to okej, da, to okej. Da upali dim mašinu, da upali stroboskop, da ova žena vrišti. Da to stiskuje, znači na YouTube je puštena za vrištanje, pa dim... Šta mi je bila inspiracija za to, so? Tako nešto. Pa da, to nam je... Na taj fazu, kao su. Podstavljeno sam, podstavljeno sam. Onaj drugi deo. To je isto, znači, bilo super smišljeno. I se krosimo. Da treba bude lavirint. Ali ekstra je! Smišljeno. Kako onima? Da, ali ne, treba da bude lavirint. Aha. Ne treba da bude tunel. Da se izgubimo kao. Da se lavirint izdvaja na dva dela. I zamislim da se sastanemo na jedan slučaj. To je bilo. A zamislim da je to bilo od dasaka. I mi smo hteli neku, od dasaka smo hteli i hteli smo stavimo ovo gledalo. Super bilo iz kartona. Šta gledalo? Kako gledalo? Da vidite sebe. Juuu! Znaš? Pa ja bih krenuo request, brate, znači sigurno. I na kraju kad smo ovo s kartonima pravili, onda su imali ideju da pošto jedva ulazite unutra. To je bilo muka. I mi glopanderi s torbama ulazimo, ne razmišljamo. S torbama, da, ja sam mislim da torba se napravi. A ne, gdje da ostavim, Bog te me jednako uzme nešto, znaš, a ne možete da radim. Da, dobra, koji ste uzeti. I da si bar skinuo sljedeće pa da si noćio napred. Da. I nešto, golik na leđima nosi i zna da ima slobodnje skinu. Ja isto za njim odam. I sad da bi fora bila još smješnija, ideju su imali da, kad budete bili pri kraju, sad Sići se ostali ovako kutijom, svako nije mogao s okrenom kutiji. Ali kod Trikić je možda moći, pošto mi probavali kao s okrenom. Najmanji su ulazili da probavaju, pa su se kao... A ja sam nebio krenuo, ja bi stvarno išao u rekurs, da sam znao da treba, to nešto. Ali mi smo tebio krenuli na kant kutiju, da ne mogu se okreneš. Da ti bude još teže, razumeš. Ali mi su to vi niskontali. No ja, po tebi. I vi su lizaš pa se vratili nazad. Da. A tamo, konkretno na tom kraju, nije ovo što trebao da se vi nađete. Nego treba da bude fora. Samo da pokupimo. Da se nekako ovaj jedan treba da povuče, da se drugom otvori neki mehanizam. I nismo hteli da vam ostavimo što Triki Sićo, nego samo da vam stavimo dva tunela. Da. Ne, morate ući u bojicu, možete ući u bojicu i jedan tunel ko ćete. Da, isto, isto je nekako. Da, i onda kad bi skontali da morate ići nazad, da bi ovaj povuku s druge strane, evo onda bi tek bio crc. Da. I bila je fora da vi krenete unazad, i kad vi krenete unazad, onda bude neko plašenje. Da mi lupam
sečemo nožem karton, neki plastični. Pazi, vama je falilo samo falilo to na kraju da nam stavite natpis, morate da idete unazad, znači ste zašto na kraju. Kad izađe ti ili nešto da ste nas, nešto, ne, to bi nas istrumiralo. Ja, zato što ja nisam mislio da ste mi moći izaći napolje. To je Maja trebao tako da napravi. Da, Maja je trebao da napravi, to ne možete da otvorite. Da. Imam da motiću nas, kako ćete? Ne, mi smo lagano sve, mislim, ono, kad smo se videli, mi... Jer svaka kutija je bila ovako izlepna na selotepu. Da. Da, to smo iskontali. Niste vi njih mogli da otvorite ovako? Ne, nikako, nema šanse. Nikako. Znači, i mi smo to lepili ceo dan i samo manje što je zajebao taj deo što nije zalepio taj kraj. Pa to, ali to je bilo najbitnije. Da je zalepio kraj, bi morali ići nazad. Da, to je bilo najbitnije. I onda bi mi ušli u prostoriju nekog jas. Bocku. Brat. A, u siću, i onda dedo, kad vi strčavate napored, odključavate, onda vas Bogan plaši. A vi ste već bili ono, niste se bili usavljeni toga, jer vas niko nije bockao. Napoko ste izašli. Ajoj, brat. Bogan vas niste ih uplašiti. Mislim, niste se već dok uplašili. Tu su imali grešku, Vesić i ja nismo skontali da ugasimo svetli monitor. Treba da bude mrkli mljak kada ste napolje. I ti. Jo, brate, pa da smo čuli samo, znam si čuo korak. Ja. Totalno smo se bili pogubili. Znači, mene je već pitao, kao ja ću upaliti svetlo, ja rekao, dobro. Uopšte nisam, znači ono, nisam bili u transu. Nisu mogli da to, ni mi, da procesujemo sve, kao šta treba se stisne. Da. Mi imamo snimak te kontrolne sobe, kako smo tu, znači ti kako to izgleda? To znači, je jedno ne. To je jedno frižder, čakljivim. Zamrzivač, kompovi, monitori, struje, ovako ono da guraš, ono haos dok mi ići, brate. E, a čekaj da uspitam, ste niko... snimali vas dok ste montirali, pravili snimali sve smo, to? Ste... Snimali smo i to, snimali smo i video nazor. Znači, telefon smo snimili kako vas snimili video nazor, ovaj kako na kameru, i snimili smo i taj deo kako pravimo. Yeah. Zato što ono kad se vidio na kraju sa Vesim, van je njegov video nadzor, da. Njegove kuće, to je toliko jezivo i realno, kuda ga je sekta neka uhvatila, da. Ja ne znam. Znači, a tu smo imali isto dosta propusta, znači, tipa, kako? Keva je išla da kupi recimo te plaštove, jer nismo mi stigli, onda je kupila kratke su bili, svima svi patike. Sljedeće, znači, kod Jose, kad ste ulazili unutra, fora je bila, mi smo uvijek vam stavili znak na papiru, da. Da vi znate da tamo nešto treba. I kod njega ima jedan zamrzivač okret naopako. Ima znak. I kao otvorit će taj zamrzivač. A svaki put kad se otvara zamrzivač ima neki zvuk. Da, ona, i kao... Kad se vraća nazad. I svaki put kad smo to pomerili, krmače krene da rokće. A krmače iz zamrzivača. I mi je rekao, sad kad otvore to, pa kad krene krmače da im rokće... Gotovo. Gotovo. Pa ne bi se vratio. Ne bi se vratio, pa makar i tamo bio znak. I kad vi to krenete da radite, i nešto na kompjuteru, Goran treba se pojavi, znači bukvalno iza kompjutera ima ovako mali prozorčić. I on je tamo čučulik. I treba samo digne glavu. I vi kad svetite iznad kompjutera, da vidite njegovu glavu. Ništa da ne radi lik. I malo sam kao da vas povije ili nešto da lupa. Gotovo, svi će, znači pali bi tu. I vi kako krenete da bežite, da on vas prati peške polako, ide za vama. E, to bi bio lezio. I kad bilo ništa da nemate vi mesta za update, zato je Boka mi mislio da ćete vi ima doći. I da on vas prati, pa da vas prati Kristina, s ćoška, onda bude u mraku. Da, da bude non stop napad. Ona stojala na pogrešnoj strani, razumiješ? Da, da. Ona treba stojiti s druge strane. Pa da ona izađe iz mraka, da, krene za vama. Pa mane! I svi ovako da skrene da skupljaju. I onda to se Bokanu isvjetila ta ideja. Boka ne zna ko će biti protiv mene. Što, mislim, meni bi to bilo jezivo, zato što stvarno ne bi imali... Mi ne bi imali vremena da se na neki način opustimo, razumeš? Od toga što smo se istraumirali. Mi smo s tim update-ovima na neki način smirivali, razumeš? I taj master ide za vama i onda vas oni utraju dođu u igronicu. Da pobegnete od njih u igronicu, kao. To je bila fora. No i zaključaju. A oni su bili protiv toga, aj kao da stavimo da ipak ključ bude kod tog posljednjeg i da on uskoči kod da zaključa. Ali ajde. To znači, to isto nam je propalo. I na kraju šuma. Fazan je bio i u prvom i u drugom delu kad smo snimali. Sve je jako okasnilo i svi su otišli kući. Aha. Ja radimo sutra, da, to je problem, a gladan sam, a ovo... Dobro, čekaj, a koliko vas je bilo u drugom delu? Koliko vas u cijeloj organizaciji? Je... Nije vam sigurno bilo petoro? Bilo nas je malo više. Pa to ti kažem. Da, bio ljudi Vesić. Stvarno i rade i da, Vesić. Se došli i spade, a to večka. Da, bio je Vesić, Kristina i Teodora. Eto. On ide, razumeš, ono, u BNG na fakultetu. To ti kažem. Znači, ne, nije mogo se izvedeti. Da. I onda smo mi mislili da počnemo tu u 6, a opet počelo u ponoć. Ne razumeš? I onda vi ste da snimite dobar klip, a ste i vi malo dogulačili. I onda, da, razumeš, u trenutku se treba nešto se desi, moram ići, razumeš. To je bilo najgore. Da. Znači, nije... A šta je šumi trebalo da se desi na kraju? Pa trebali smo da mi svi budemo tamo. E, a kakvi fazani ste ispominjali? Mi kad smo išli da stavljamo, ja se... A kad šta, gde ste vi stavljali to? Pa lutko ima stavljali. Fazana, bre, zašto mi kad smo išli da snimamo, znaš ono uvodnu scenu? Ono ko šum, znaš ono kad ide naslov. Klipa. Dobro. Bili fazani. Mi tamo otišli gore, ja prebacio... Cilicu da se usereš koliko ima. Ili Boga kada je prebacio, ne kamen da dignemo lutku.
Sonic krenu da, da, da lete. Puno drveće, puno, ono sve, ono, e, pa što to ti gore misli da je žbunje, ono sve fazane. Mire, koja baci fazani pušti, kada ono nije fazani, ja se nisu pušti. A mi smo što, da. Ko majmuni skimali tu lutku, sad. Da, jedna zbog, zbog toga, u šumi je bio prolon s krajem filma, tamo, u suštini. Da, ideja je bila da... Dobro, ništa ne. Ideja je bila da mi budemo tamo gde su bile maske. Da. Što ne da budu maske samo. Brate, da ste vi svi bili u šumi, da ste nas gledali s tim belim maskama, znači, ja ne znam na koju stranu bi mi krenuli da trčimo ako bi nas opkolili. Zamislite... Pa ideja je bila da se uvek pojavim iza leđa, da vidite napred. Pa brate, mi bi onda morali u njive. Jao. Gde bi u njive, bog ti išli, što ne govore, mi su se istripovali od onog drveta, jednog i sećaš. Sme čučao tamo i gledao, gledamo to krakonđala koja čuči, ili mi tripujemo od mesečine nešto da se... Ovi, ne, neka senka da se pojavila, ne znam ja. Ali ta mesečina, brati. To da se ubijalo! I vetar, je, sećaš vetar što je duvo ko blesav i onda svaki put kad krošne se čuje onako, kad se zanješa, mi tripujemo se ko nenormalni, nešto šta je ili to. Ili ja hladno to već isto. Uuu, brati. Najhladnije, mislim. Jeste, jeste, jeste. To je prošlo. To je bilo isto jezivo. I šta dalje? U suštini, kraj filma, mislim da se dosta ljudi razočaralo, zato što je ono otvoren kraj, ne zna šta se dešava, ne zna se ko je karakondžula. Da. A će u drugom delu ćemo znati to. Kakva je priča za drugi deo? Pa nismo sigurni. Ideja bi trebala da bude... Da ne kažemo ništa, a da bude 10 puta strašniji. I da se vi plašite zašto se morate razdvajati tamo. Znači, bit će moja mama. Zamisli, brate, juuu. Nemoj da im dajemo ideje, brate. Neće, ono, ono... Znaš što, ili jeca bila uključena? Jeste, mama. Zato što mislim, jeci goli, joj zamisli da bude nešto u ovoj šumi. Da bre, kad smo se vraćali sa košarkaškog terena, prolazili smo pored deponije i govorili smo ne do bog samo onu šumu da nas ne pošalju, a bukvalno, i ova se smeje. Da. A nije jeca ništa rekla za šumu. Sreće. Nije bilo taj dan. Bar ja nam džubri da ne bude. Mi smo bili kao šta još može biti strašno u žedniku. Samo je prošla glava, sad sam ja spremna da smišljam stvari. Uuu, tako znači. Da. Uglavnom, za sljedeći put treba dosta ljudi da se angažuje. Znaš šta, fazon je definitivno budžet problem. A nije budžet, znaš šta, znači, i vreme. Prvi vreme, treba što ranije. A da ti imaš ljudi da platiš. Da, to da, to da, to da. I da imaš ljudi da platiš i da ljudi koji će uraditi nešto umjesto tebe. To da. Sada sam imao 10 ljudi koji su karakondžule, neki glumci, mogli smo ih naći. Da ih platimo i oni ne plaši ljude, razumiješ? Da, to je baš zajedno. Odrasli neki ljudi. I treba ti isti ljudi da nisu, da se ne boje mraka, da se ne boje... Problem je, znači znaš koji je to problem? To je problem da oni popišu neki ugovor, da... Na kakvi ugovori, mislim? A mora svašta se reši. Znači to, brate... Papiri, jako to problematično. Znači prvi deo smo si totalno ono iz džepa stubera sve. Da, da. Nismo imali neki sponsor, nismo dobro. Znali biste da smo imali. Da, ideja je sad nekad da pokušam sponsorim lekara, da nađem nekoga ko bi nam pomogao, znači, za drugi deo. Da. I finansijska i da. Produkcijska. Da. Ko bi pomogao i da napravimo baš ono haos. Znači, mi imamo takve bolesne ideje. Mi smo takve tutoriale gledali kako to da napravimo. Znači, ono tipa, da uđete u sopu, da svako zida iskupio i takve stvari. Znači, ono, baš smo imali ono... Juva, ja, a znaš ti da je... Nemoj nam govorit sakra. Znaš ti da meni to najveća jezanič, kad vidim tako da zidu i zatvaraju, ja sad znam... A, znaš kako, znaš ko je fora? A, saki, znaš brate, odakle, meši. Znaš odakle to, kad sam, kao klinac sam gledao Ninja Core, nečem da ulaze u Technodrom, kao ovog kranga, i onda ono i tako skuplja, brate. Ne znam, su ja gledao par horora takih gde se bukvalno vidi do samog kraja kako melje to deka, znači, znaš ti ko je, ju. Užas. Sviđa, ja ne znam, brate. Biće ovo. Znaš šta je fora, brate? Ako krenu se skupljaju zidovi, mene krenu se skupati i možeš zato da igraš. Imaću, ne! Ne! Imaću, ja ću imati još lufta da razmislim kad tebe dohvate zidovi i kako da pobjegu. Pa ja ću ti zbukirati i možeš, brate, da radiš što hoćeš, brate. Ti možeš koji freestyle da obatiš, brate. Stvarno, brate, to, jo, svaki... Bolje nemoj ništa da mi govoriš više. Da smo još uvijek pod lokacije. Lokacije, ja ne znam da im kažem čega se najviše ljudi plaše, mislim. Ali ti mora da to nađeš. Čije je to da te taj dozvoli, pa ti možeš to sve da napraviš tamo. Da, to je jedno. Tretima se znači se postaviš. Razumeš? Pa pazi, ako planirate sad skoro, rođendani, ti datumi... Planiramo nešto, vidit ćemo. To bi bilo ekstra. Krenite odmah realizaciju, to vam je bukvalno 20 kusur dana. Pa, ime brate. Pre starta. Znači, nećemo saznati do drugog dela koje je rakonžilo. I da li ćemo i posle tog drugog saznati? Ne znam. Sićo, ja mislim da će ovaj serijal biti gori nego Harry Potter serijal, a? Znači, od 15 delova. Da, i generalno, što sam ja htio da dodam, da je, ono, reakcija ljudi, vas gledaoca, i generalno, onda je ispod ceo serijal i na kraju film. Znači, ja sam, ono, kad sam ja, pošto ja sam montirao, ja sam napravio epizode,
onako pune epizode, sve sam ubacio, da sve bude sve zanimljivo, a za film sam skratio, znači nisu iste. Da, vidi se, normalno. I da ćemo tako i za drugi deo, opet, znači pune epizode i jedna skraćena verzija filma. Da, na kraju ćeš ti od tih filmova morati napraviš blockbuster film. Znači, Krakonđela drugi deo. Da. Ajoj. Da, Krakonđela drugi deo. Ja ne mogu da verujem, ljudi, neće vam to... Pošto iskreno, ti si, vi ste to sve zajedno smišljali, ja mislim sam malo da se fokusirate na priču, jer mene zanima šta se vi smišljate. Da mi upoznajemo ko je taj lik. Da se baš ono uživimo. Jer da, ovo, to nam fali isto. Jer ovo je bilo je strašno i ja mislim da će drugi deo biti strašan. Ne, ovo je bilo super meni, zašto smo morali da pronalazimo neke stvari, razumeš? Mi smo sad pronalazili ključeve, ne znam, ja pa... Zamisli, i koliko se to dobro prošlo, imamo brutalni serijal i film, i brutalnu reakciju publike, i brutalni komentari, stvarno, lajkovi, nevjerovatno. Sve ekstra. A prvi puta radimo ovako nešto. Da. A toliko grešaka opet. Da. Kao što je... Jako puno grešaka. A zamisli sad... A dobro, mislim, mora, ipak je prvi zalog ovo bio, ikada. I dosta ste, vi, dosta ste vi onako lako podnosili bilo kakve te zadatke. Niste ušte toliko razmišljali o tome. A znaš zašto? Na neki način nama je najteže bilo, mislim, zašto se tripovali? Jer znaš šta, i nama je prvi put da se nađemo u ovakvoj situaciji, da ne znamo ništa, ali idemo kroz neki horor opet. Da. A ja bih volio drugi ljudi, evo, gledalce, da vidim u našoj situaciji, na primjer, kod tog mola kad smo bili, tamo gde on isplav bio. Mi smo se tu, pola sata, 40 minuta... Smo sedeli ispad, nismo... A znaš da možda da plivate? Ne bi. Ja sam mislio da će to biti fora. Mi smo mislili... A mi smo hteli, ali... Znaš sam ja mislio da će biti? Čamac. Da stoji čamac, brate. Da. I da mi moram dodamo sa drugim čamcem do tog čamca. Ili tako nešto, šta je već? Ja sam mislio da će biti to što si rekao kao kamen i da nešto pluta, a moram biti čamaca do toga. Da. Ja sam mislio da ćemo mi svi ući u čamac budale kao, ostavimo kameru da nas snima i uđemo sa GoPro-om u čamac. Brat. Znači da ostavimo kameru na molu i mi idemo s čamcem, brat. A najgore je manje to ispod GoPro, znači, to znači da bi mi upali u vodu, da? Jaj, brate, znači... Pa to bi bio šov. To bi bio šov. Znaš šta fazom, sad recimo primjer radim, to je vaša ideja. Pored čamca, mora da bude lik koji ima torbu, u kojoj ima prostor za spašavanje, takve gluposti. Da. Da on to čuva. Onda mi moramo da nekome prijavimo to, da ćemo mi čamce mi tamo, zbog ovih... Što kradu ribu i vade mrežama i ostalo noću. Da, znači, to mi nima stvar treba se uraditi. Znači, nije kao sam stavit ćemo mi čamac, pa vi uđete tamo. Mi smo razmišljali, sva ćemo razmišljati. Ali da, bila je fora za što kraće vreme, što jednostavno za što manje para. Te dozvoli, sve da. Živo. Znači, to ti kad vidiš, a neki papir da rešiš, tako da rešiš, trebate dva meseca za jedan papir. Smo da. Bilo koji. To je najgore u svemu, razumeš. Da, pa strašno. Znači, ono, fali ti jedan papir, 100%. Za sve. Jura. Ali jako dobro bilo osmišljeno na kraj krajeva. Mi smo mislili da bolje ne može od toga, majke. Ali evo sad kad vidim koliko ste imali propusta, a to je normalno na neki način, jer ipak prvi put se susreli sa takvom... Ti moraš uzmeš obzir da mi svakako i dalje radimo svaki dan poslove koje imamo da radimo, znači ne radimo samo taj serijal. Naravno, razumeš? Naravno. Blokan muze krave, čisti, nosi mlekare, ovo, svako ono, radi nešto svoje. Svako radi svoje mane, radi svoj posao, znači ovo sve je bilo iz ljubavi, posle radno vremena. Da bi se smijali, dvojici od ludaka. Ali je brutalno ispuno. Da, a zamislja smo imali full radno vreme i da smo imali i budžet i sve da smo radili kako treba. Pa da, to bukvalno bi onda morali samo za to, da se fokusirate i da imate dane posebno određene za te stvari i to je da. To. Da batalite sve ostale primarne stvari. Jeste. Tako da, ali s obzirom na sićene moje reakcije... Stvarno treba, ako bi stvarno bilo brutalno, stvarno treba puno vremena. Znači možda imate 4 mjeseca da nastavimo, mislim se. Pa jeste, pa koliko se snima pravi film? Meni je ovo bolje nego bilo, mislim, neki filmovi koji su imali ogromne budžete. Da. Jer stvarno i ti si ubacio muziku negdje gdje treba, ono savršeno da se ubaci. Kad su mi vrištali, kad je Milina vrištala, kad vidjela one miševe tamo, oni su oni s onom sobom. Ja sad kad su mi približavali tom studiju, ja nisam očekivao da će, da su oni Karakondžul sa prozora. Pa ili radi, da su imali nekoga ko možda zna bolje u Photoshopu. Da remontiram, ja sam ono u Paintu, mislim, u Photoshopu sam radio, ali my skills, ono, find similar, bolno, stisnem, promeni, boji, boci neku glavu, znači to je toliko bilo smiješno, pošto nisam mogu nađem PNG, one glave. Da. No sam našao nekom brownskom, pozitivno sam brownsku boju, meni je jedan po jedan, onaj piksel ko krate. Zašto ne znam, razumeš, ne znam da radim. Zašto ni zasjeći? Mogu si realno. Tako da bilo jako puno izgubljeno vremena na nekim stvarima koje bi neko razio, ono, naš. I ona soba bila jeziva. Meni sa onom svećom i oni bubu šabama. To je Naca Kitila i Miljana i... To je, meni sam mi žao na krevetu što sam polomio kad se tako s prozor iskočio. To što nisam stigli da pogledamo šta je bilo s tim. Šta? Da li je preživao krevet? Pa ja se... Meni se ovo jako svidalo. Znači, ceo proces snimanja... Brate. I ceo proces i montiranja. Jako bilo zabavno montirati.
Da ja dok sam montirao, pa našao u sledeće epizode. To mi je tako bilo onako satisfying. Onako zadovoljstvo da to onako stavim. Da. A čekaj, sledeće epizode, znaš. Da li možemo u teoriji da neki snijemo možda neki manje zahtevan serijal u buduće? Ne mora biti horor. Da, znači, da li imali smo ideje za tako nešto. Nešto opet bilo... da pronalazimo, da, stražujemo. Da, imali smo ideju za kao da ima napravimo serijal Zakopano blago. I kao, nije horor. Da, ali a opet. A vi kao ti sažete blago. Istražujemo. Ali opet dosta je zajedno. Tika špici i Ajn Đoš. Dosta teže se snimiti zato što onda ne našao. Ne znam, meni je horor opet ubedljiviji zato što svi vole da vide šta je sledeće, čak si gledalci onda tu trgnu, razumeš? Držim pažnju i tenziju. Pa i ovo bi moglo da bude. Moglo bi, ali ja mislim da bi za to tek trebalo da. Milijardu vremena, jest, više, jest. Znači... Da što treba bude kao čudno, daj. Pa da vi nalazite neke čudne stvari. Da, i da mozgamo dosta, da se krećemo svuda, to je stvarno jako, jako teško. Ali opet... Tipa, razumeš, i da bude, mi smo razmišljali da bude realno. Znači da smislimo kao na postojeću priču da ubacimo lažnjaka. Tipa, recimo, ima jako puno, mi smo gledali, ima jako puno priča o pronalaženju blaga Atile Bičbožijeg. Kao i tu negde kod nas u Vojvodini, kao. To je kao neka prognoza. A sad mi mislim, full vama damo detektor za metal, se razumeš. To bi bilo ekstra. Šta misliš, nađemo na kraju nešto? He, zamisli, to bi bilo fora, brate. A smo imali u fullu ideju da sve te tekste koji su ljudi pisali o tome, da iskoristimo neki način i da ubacimo serijal. To bi bilo ekstra. Ja bi se uživao to iskreno, jer ja volim da gledam takve stvari na internetu. Ja bi se uživao stvarno to. Jel da tražimo neke manje znači. I onda vidi kao u fazoni imali stano da nalazite kao neku novu opremu, pa onda tutorial kako da koristite tu opremu, pa... To što ti nikamo neki... Naša reakcija od početka do kraja, nemam pojma, znači ja se usro, svoje vreme sam bio uplašen. Ne, mi smo kod curice držali se za ruke i išli sredinom puta. Miljeni... Mi smo tu očekivali svakom momentu, sveš kod crke kako smo se istripovali. A... Znači tu nešto ne izgledati, još kad nešto, strašno, znači ne znam. Miljeno smo skontali da glumi. Ali znaš šta je fora, Miljana nije znala puno stvari. Skoro 80%. A bilo nam je sumnjivo. I tu je jedna stvar koju treba da uradi, nije uradi kako treba. On treba da vam zadrža to. Da, on treba da zadrži da sačka te kurira dođe. Ali... A kuri se u full licima, on treba kao zbog klinci tada bude u klipu. I ne graj se pa bolo. Stavi do sledećem klipu, da. Morat će naš sanje smisliti. Šta ti još bilo jako jezivo? Nemam puno, vrat. Najstrašnije mi je bilo... Pak je meni Karakondžula, definitivno. Karakondžula kada je iskočila i vetranjača ono lice. Da, sam brate, vetranjača ono lice. Znaš, smo mi ubeđeni bili, to... a mol, ti nije bio jeziv. Ja sad kad smo gasili svetlo, da, kad smo znači, auto gasili, mi smo bukvalno pola sata sedeli ispred tog drveta da je bila ta Karakondžula, ono što me pukao, šutno iz kino. I mi sad gledamo ka tom prolazu, kroz te, to žbunje, drveće, šta već, kuda mi treba da idemo. I ovi nas dodatno plaši. Šta tu možda bude, kako to izgleda, a ja ne znam, znaš, šta sam gledao sam manji klip, jedino kad si išao sa GoPro-om, kad je manji izgubio. No. Ali, posle pola sata kad sam rekao se ići, aj ti ugasi, ipak sad vidimo mi kako to izgleda u mraku. Kada no, ugasiš ono crno. Crno. I aj sad ti idi tamo. Aj sad ti idi tamo. Makac. Pa da, mrak je dovoljan. Razmišljamo da li da krenemo, da li da ne krenemo, aj kaže ja ne mogu, idem kući, nije mi dobro. Ne vjerujem da bi se ovo dešava. Strašno, šokovi. I ono s decom, ja sam bio ubeđen. E, da. Čega se najviše plašio? Da će vidimo. Neko izaći i da će mi vidjeti decu, a ja za kolima ću ja zgaziti tu osobu. Ja šta misliš da su nam tu, kad smo se spuštili dole ka tom splavu, u tom nekom prolazu, da smo tu pored tih žbunja, kad smo šetali nas troje, da smo ih vidjeli s strane, dečak i devojčica stoje u haljini. Ja tu kod onog drveta. Ja mislim da bi umro. Tu kod onog drveta, gde si ti rekao, evo ovdje sigurno ima nešto. Znaš šta je fazon? Ja sam imao ideju da Gocu maskiram. I da je stavimo pored ona najniža. Da, jeste. I da je stavimo pored. Aj, god, nekom... se plaši isto. E, da, ali e, to je da, problem. Mi ostaje u mrtvom mraku da stoji da vi nju vidite. Ali jedino... Pa... Bacila mi se jezero, davila mi se momentalno. Pa ne, ona... Tamo, to je šovim pred jezero. Da. Ne bi se bojala, ja sto bijela već njim. A da, ali... U mraku bi stojala sama tamo. To. Misliš, možda i bi, možda i ne bi, ali mora bi neko bude. Mi smo se ustavili kad mi stavimo bocu. Da, to ti kažem, mora bi neko bude tu pored tebe. E, pa to da. Jer znaš šta, zezus, to je kako bi ona odreagovala kad nas vidi. Ima ovih divljih svinja tamo. Rovare ovo, ono, čvrtina splav, bre. I još onda... S te strane ne, tamo je jako malo šuma ima. A ne, bitno, opet na svaki šum nešto kad čuješ tripuješ se, da je dinosaur zbog te, znaš, mislim, realno. Ne, ako se upošla da me one ne udaraju. Pa ne bi, mi tebi udarali, ali mi ne bi znali kako da odreagujemo, znaš. Pa garam je neko gurnu u vodu. 100%. Što najgore, ja sam razmišljava. Što najgore, ja kakav sam budala, ja bi trčao u vodu, bok te, znaš. Strašno. Koliko Kristijan Golubović? Što je ovo? Zamislite da su mi otišli na splav, da su mi otišli na splav, da neko došlo iđe. E, to sam ja razmišljao, bio sam ubeđen, da će bar
da stoji Karakondžula i da pobegne. Znaš, kao mi pokupili, oni ove, kao znam, papiri. A znači smo stavili čamac i onda Karakondža krene na vas. A nije, ne bi stavili, zato što... Da imate čamac. Aj, pa veslo bi ko budala propilio ovaj grad. A gde bi veslo? Od njega. Bežao bi od njega. Ma gnjurio bi, ja bi skočio iz čamca, buk te bolo me u... I onda meni ostaviš kamere, ja moram s njim da se mačujem, ne? Da, bilo je... Dosta su mi razmišljali, da li sad ovde nešto se pojavi, pa ovde, pa šta ako se pojavi, kako će mi odreagovati? E sad zamisli, zumeš mi u drugom delu, odvedemo nas na jezero. I sad imaš ovaj papir, kaže, ostavi kameru tu. I dalje nastavi s aksijom kamera. Da, pa to je to. Razumeš? To bi onda šok bio. Mi ne bi ni ostavili tu kameru, vratili bi, znači. Tako će biti u sledećem delu. Da zaokružimo celu priču. Ajde. Dosta smo se ispričali. Realno, ne znam sad koje su bile najčešće pitanje u komentarima. Ko je Karakondžula? Znači, ne zna se, niti se ni znati. To sam ja isto govorio. I nas zanima sve. Da. Vratno i Sakije, pošto nije još smislio. I dalje se ćuti, ne priča se o tome. Pa i da imamo neku ideju, ne bi sad rekao glupo. Naravno. Fore da vidite baš. Pa, kad, pa i sam se rekao da ni sam ne znaš koliko ovo možda traje još, tako da... Ja. I to je interesantno. Otvorena je priča, to je najinteresantnije. Da li je sad to fake, da li će drugi deo biti fake? Pa ja ne znam da se to naziva fake. Pa, jeste fake, nije prava Karakondžula u smislu sad da će neko nas da zakolje. Ali nisu fake naše reakcije. Mi ne znamo šta da očekujemo, ne znamo šta će da se desiti. Mi moramo da pravimo priču. Da, to je priča. Priča mora biti napravljena. To je normalno. Da. Ali, ne znamo. I to je film na neki način, film, da. Serija. Da, pa serija, neki, mislim, Karakondžula. Mislim, sve... Možda smo obzir 99% klipova koji idu na stuparima, to je znači ono, zna šta će biti. Da, ali ipak deca i dalje veruju Karakondžuli. Garant se neko sad tamo tripa iza ćoška, da li će mi izaći Karakondžuli. E, ja sam vidio, brate, za maskembal neko je bio Karakondžula. Ozbiljno. Da. Ne neko, nego više njih. Više njih. Uzeli te maske i napravili Karakondžuli. Griško Naco dvorište. Plašno je Naco, ono. Te da nađu Naco, nije bila kući. Molim. Izbavimo ga s Karakondžulama. Zamisli da postane prava Karakondžula, brate, zamisli to sam. Sada će postane hit Karakondža. Počeće Kineze pa dve maske Karakondža. Brate, sad neko postane Karakondža. Spiše se s onim. Zamisli. Brate. Neki psiho. Još da mi tu neko lupi. Neki Jake Paul, a? Još da mi tu neko lupi. Još da mi neko tu lupi sad znak. Zamisli pored vrata. Ja izim napad, ono mi Karakondžula stoji dole. Jugo, ono mi svedlo. Slika. Kao, za... Karakondžule, brate, ja ne mogu da veram. Brate, ja bih sve, ne znam. Evo, sad vidim, evo kako deca izgleda. Zamisli vidiš ovo dete ovako sveće. Plakao bi, brate. A? Plakao bi. Ništa drugo. S desne, treće. Ono je cijelo skroz. Ajmo zakruživati, šta još ima? Brate, ništa, mi smo, nama je opromenilo život iz korena, 180 stepeni. Ja se sad plašim. 180, evo, ja sam sad u Rumuniji, evo, da kažem čisto ovu priču. Vraćamo se, Simone, ja s te velike žurke, ovaj, Halloweena. I nismo znali kako se vraćamo, zato što, nismo znali kako od tog kluba do hotela da se vratimo, zato što nismo imali broj telefona bilo kog taksija. Jednostavno smo morali peške da pratimo navigaciju, nismo imali pojma kuda idemo, bilo je 2 ujutru. I nikog nije bilo na ulici, padala kiša, katastrofa, a ja obučen u to što će tek da vide. I u jednom momentu, nekoj jednosmernoj ulici, nije bilo ni bog zna šta svetla, kad je jedan ker skočio na vrata. To je tačno ovdje pored uveta mi je zapeo, ono. I ja sam tako skočio, ja nisam znao šta me je snašao, ja sam mislio gotovo, puca srce, kraj. Ja sam skočio bukvalno ko ono kad sam vidio Karakondžulu. Nisam neko sića, a? Nisam, ali što najgore, Simone krenula se smeje. Kod džubra. Pazi, džubranost, znači, uopšte nisu imali nikakvu ideju kako da nazovem serijala. Da. I onda kada počeo, Karakondžula, Karakondžula! Da, to, ja ne znam odakle mi to Karakondžula. I da bi fora bila još smešnija. Mi to prvo taj izraz nikad nismo čuli i to sve. Kako kad je krenuo da izrazi ovaj naš serijal, 2-3 klipa izašla, bio je neki kao dokumentarni film, nek kao Karakondžula, neko napravio. A bila je? Skočili pregledi, druže, svi gledaju ko je Karakondžula. Da, nema mi zezati. Da, stvarno ima. Stvarno. Ja ne mogu da mislim, prva televizija neko. Ja ne mogu da verujem. Yeah. Sad će da kupe, verovatno, ovo. Pa ćeš imati budžet za još jedno 100 ljudi. Oh, eto ti. Aj, ja, i onda će da bude haos. Odvedemo se u Pariz.
Kaka pari, da one tunele ispod Pariza, kao neka katakombe, sve ja to znam. Ima tamo, a tamo stvarno ljudi umiraju. Sadu, brate, mi su snimali. Ma kakav Novi Sad, nešto ide u Parizu, brate, ljudi su umirali zato što su išli da traže te legende. Tih katakombe, ispod cijelog Pariza. I stvarno su našli leševe ljudi, tih koji su izgubljeni i misteriozno su umrli po nekim znakovima, ne znam ja šta se sve izdešavalo, ali uglavnom istraumirani su bili i nešto, ne nešto stvarno tamo ima, tako da možda budemo ulazili u kanalizaciju, sveći, što sam ja sad imao onako, znači, brutalna ideja, zriki, svaka čast, pa još nešto čega se bojiš da ubacimo sledeći serijal. Brate, a što ne gore, mi im dajemo ideje, brate. I to konstantno. Da. Stalno, mi tu ne kontate, stalno. Ajoj. Pa ja kad bi krenuo da kao kad bi razvezao jezik s obzirom šta sam sve gledao, eto vama još 10 serijala kad okončim. Tako da eto, Saki šta imaš da kažeš još? Pa imali smo još neku ideju da bi proširili se nekim, ali da je stvarno dobar glumac. Ej, sad te ću. Miloš Biković. To sam ja to. Sigurno, evo ga iz Rusije dolazi. Neko da se pojavi kao još priče. Da. Znam se, pa ja kad vidim Miloša Biković, ja bi se usrao zbog njega. Pojavim se usrao, brati isto. Da ne mora da se maskira, ko je sad ovaj bok te što sam maskirao Bikovića, znaš? Znam se, brate, koja je realna maska, da, pa ja bi se usrao, stvarno bi se usrao. Gde se ići kao reći? Nekog jala, brata, nađe se da bude. Au, ja ne znam, brate. Tako da spremajte se polako u sledeći serijal. Pa mislim, bolje vidio se spremati, mislim spremati. Dobro. Hoće biti na neki međuserijal ili neće, ko znam. Nisam siguran. Ima jako puno posla koje treba se uraditi do kraja godine, ne znam da ćemo stići. Uff. Mi realno, nama sam treba ljudi i pare. Mi bi haos napravili, brate. Pa već ste ljudi bi svaki dan ovako stubrgljali. Ja, stvarno, kad bi mogli da vidimo, znate vi kako bi bilo cool, kad bi mogli da vidimo stvarno reakcije gledalaca dok gledaju taj serijal. Yeah. To bio hit. Možemo da napravimo neki bioskop premijeru. Da, zamisli to. Da bi se želeo drugi deo koja konđa gledate u bioskopu. Brate. Sa svima nama. A, brate. A, to je bilo to full. Bio hit, brate. To je bio full. Ali tu, eto, to je razlog zašto treba malo veći budžet i ljudi. I svi ti rekviziti, i lokacije brutalne, i ideje. Jer realno super smo ovo snimili, super smo izmontirali, stvarno dobro izgleda. Ti kad pogledaš 3 miliona pregleda za 10 dana. Ja sam prezadovoljan kako je sve to ispalo na kraju. Ja sam srećan, znaš što ja volim horore. Ja sam ja maksimalno uživao, ja sam ovog tripova non stop. Idem u ulicu, ja kažem, pusit ću otvore prozor, pa šta je ovo? Znaš, ovaj... Da, da si to rekao, ja ovicit ću otvore. Ne, znači, žive ljudi, šta me tripuješ? Ne, znaš šta mi je najjače bilo? Njegova reakcija kad smo došli do mlekare, kao da proverimo. Početkom drugog dela, da vidimo šta se to sve dešavalo. Da. I kad sam ti ja rekao, kad je bilo ono dole otvoreno, ono... Tu nam nije bilo sve jedno. Ja ne znam šta je to. I to je bilo otvoreno i sad siće ja stojimo tu, navlačimo rukavice, kape, šta već bilo hladno, a on tačno bio okrenut leđima tih vrata, ja kao srkla, siće, ono ovako nešto, ne znam šta, kako se to odreagovali, gotovo. Vi ga stavljate već od slobe, ja sam plako, on je mene zvao telefonu. Aha. Kaže, nazvam, kao, Saki, kao, šta radiš ti? Tako ništa, to... On me zvao ovo posle vas kad je otišao, Miru kao nešto testiram. Šta testira se ova dvojica izbezumljeni, kaže, vrište po ulici. A to skoli mali kad je prošlo. Kaže, beže od mene kad sam vidjela te da im se javim. Kaže, šta ste im uradili? Rekao, ništa i nismo što uradite, kreću. Kaže, on izbezumljeni se kad su me vidjeli. Strašno. Glavno, nama su najjezivije lokacije bile kad treba da idemo negde u mrkli mrak. To nam je... To nam je najgore bilo da krenemo. Kad zamislili smo napravili... Na nekako, na bežiću, da vam se gase baterijske lampe. Pa i ugasila se meni već, ono da pol puta, mehanizam. Ali dobro je bilo. Ali to smo hteli sve. Onda smo hteli da nam stavimo struju, da možda da šokiram, isto preko bežića. Šokirat ćemo se mi svakom. Ej, na bradavice da nam stavimo. Strašno. Ali vidjet ćemo. Da. Ima da se mozga, boga mi... Razumeš, da stavimo neku kao tipa logičku igru. I kad promašiš... Sve kad te struje. Da, zamisli, to kao ono iz upaljača, ono, kad te pecne, šta je već. Jebra. Tako sad samo još, imamo mi brdo ideja, samo treba se realizuje. Bić. Ne sumnjam u vas, s obzirom šta smo sad preživjeli i koliko smo se istraumirali. Sipaj meni. Ljudi, privodimo kraju, ono. Nazdravimo pa da bežimo. A vi ste zbog toga došli kod mene.
Da nazdarimo. Da nazdarimo s vodom, a? Ajmo. Ajde. Sleći za nastavak, a? Serijale, da. Ajde, eksir, eksir, imam i da. Eksir je vodom.